Nakon dvogodišnjeg rasta cena na tržištu nekretnina izgleda da se situacija smirila, barem to pokazuju podaci Republičkog geodetskog zavoda. U poslednjih godinu dana cene su se stabilizovale. Kreću se od 1200 evra po kvadratu, a novogradnja košta 2000 evra i više, kažu u niškim agencijama za prodaju nekretnina. Živim ovde u zgradi, baš ovde, i to kažu da mislim, kad bi prodavao stan, da bi ga baš dosta skupo prodao. Negde piše da je 1500 evra po kvadratu, šta mislite u kojim delovima grada? Pa možda u strogom centru. Mislim da je u Nišu preskupo. Šta mislite u kojim delovima grada su cene, da kažemo najveće, negde oko 1500 evra, na primjer? Pa centar i Duvanište. Kada je reč o starogradnji, kvadrat stana u Duvaništu košta oko 1500 evra, dok se kvadrat novogradnje na Panteleju, odnosno bulevaru Svetog Pantelejmona, ne može kupiti bez 1500–1600 evra. Kupuje se svuda u Nišu. Gde ima dobre ponude, kupuje se. Naravno, najveća potražnja je za centar, ali je tu i najmanja ponuda. Generalno, pričam za nas, je ista potražnja. Hoće ljudi da kupe stan, naravno, taj stan treba da ispunjava njihove uslove koje traže. Stanovi se kupuju i na keš i na kredit. Bilo je situacija gde je u jednom trenutku gde su banke davale povoljnije uslove za kredit, pa je u tom trenutku bilo malo više kupaca na kredit, međutim, kako je skakao Euribor, tako su kamate drastično skakale i potencijalnim kupcima, tako da se sad, da kažem, izjednačili su ti keš i kredit kupci. Kada je reč o načinu plaćanja, 6,6% svih prometovanih nepokretnosti plaćeno je iz kredita, što su 3% poena manje nego lane. A što se tiče cene, moje mišljenje je da treba da se malo koriguju na dole cene. Bar nekih 15–20% da budu... Što se tiče novogradnje, prednost te novogradnje je što ljudi ne treba da renoviraju taj stan. Tako da, ako ima mogućnost, ima povraćaj PDV-a, tako da dođe na neku normalnu cenu. A što se tiče starogradnje, taj stan zahteva određenu adaptaciju, tako da ko uloži u kupovinu, on mora da uloži i u sređivanje, tako da zbog toga mislim da je jedna od stvari po koje treba da padnu je taj, zato što su i građevinski materijali i majstori za renoviranje dosta podigli cene. Prema izveštaju Republičkog geodetskog zavoda, ukupan broj ugovora o kupoprodaji na tržištu nepokretnosti u trećem kvartalu bio je 29.248, što je za 15,9% manje nego u trećem kvartalu prošle godine. U odnosu na treći kvartal 2022. godine, u Nišu je za 15,3% opala kupoprodaja.